О, Карі, скільки ти тут? Чому ти перед любовником сам ям не дошла? Тут ти йти? Я ж була в церкві. Чоловіче, не може, кажеш, що ім'я себе видала. Де він? Он ти в Швайцарську, де тобі тут? Тож я сам сам любом. Боже, ти сачувай. Ти кажеш, що ти лепо халіна. Єс, єс, ти Карі. Що ми вам купили? Dobro izgledaš, Kari, ja idem malo ovde da... Ajmo u shopping. Šta će ti shopping ovde, imaš sve živo, ženska glava. Moram pošto preko skele da idem. Zašto? Pa nosim puno roga. Ne mogu preko granicu. Ma tu da puno da trošiš pare, ženska glava, jesi ti normalna. Neke bre, ove kobasice. E, kupili smo lepe. Meso. Pa jedne kobasice nosim za žalost. Ja posle podne idem da berem ljekovito bilje, ako imaš želju da nas se bere, pa dođi. Doći, da. Idem i ja, samo da ovoga malo izljubim pod. Koga? Ovoga ovde? Sljedeće godine ovo doba bit ćemo, kaže milioneri, vidi ovo majke ti. Evo ti. A, Bože, ti moj pomoć. Evo ima i Anđela, tražio sam te Anđela. Da, baš je sve lijepo, ne može lepše biti. Pa odavno sam očekivala taki vašar. Dobro, Kari moja, ako ti ideš, gdje ti je taj tvoj, nemoj da me vidi. Otišao u crkvu, molite Boga. Što si ga ostavila, što ti nisi? Pa ne mogu, i tamo najtamljan mi je. Pa tamljan, dženska. Molite za mene malo, ajde. Ja, ja, ti, a ti tražiš opet drugog izgleda. Tražimo grlicu. Evo, ima i grlicu. Sara! A o, kako su lepe šolje, nema. Vidi imena šolje, da vidim ja, jel ima ime moje da kupim. Hoćeš ti, Kari, jedno. Jel ima možda ime Nada? Nema, ali ovo štampamo. Šta kažete? Štampamo odmah tu, tako da može da bude. I koliko je jedna čaša? A štampa? Štampaju na licu mesta. Šta još štampate ovde na licu mesta? Ništa, samo šolje. Samo imena na šoljama. Ima Saša, ima... I koliko je jedna šolja? 900? 450. Jel ima ovaj Nebojša? Ajde, daćete mi jednu za mog unuka. Važi. Znači, kad naštampate isto i Nada je 400, jel? Isto. Daj, onda naštampajte i za menu jednu. Napišite Nana. Hoćete da bude, sad možemo, u ovom motivu muškom ili u ovom svetlom? Kako biste sada to? Pa ja bi meni svetlom, a mom unuku u ovom boji. Nana, jel? Da, Nana, Nada, ljubim vas. Nana, Nana. Nana ili Nada? Nana, Nana. O, da. Kako se kad Nana? Zato što je nadimak je Nana. Da. A Nada ime. Nije nama, nego Nana. Aj Kari, doviđenja, ja ću ovdje ostati, vidimo se. Dok one me naštampa, pa ja moram čekati. Pozdravlja vas vaša Nana, vidite sa ovoga lepoga mesta. Čekam da mi se naštampa za mog unuka jedna šolja, nema koje, nema, vidite. Ovde su jastučići.